Koliko će se tokom narednih 5 sajamskih dana naplaćivati parking kod sajma, zna naša Nada Zelić koja se javlja ispred Master centra. Nado, vidimo da još uvek ima mesta na velikom parkingu, ali kakva je zapravo situacija? Tako je, Jovana, još uvek ima mesta na ovom velikom parkingu preko puta sajma. Još uvek je rano, a svakako to neće biti slučaj uoči svečanog otvaranja sajma. Međutim, ne treba da brinete, parking servis je obezbedio dodatne parkinge u krugu sajma. O tome više nam govori Jasna Kovčin iz parking servisa. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro, Neda. Evo, svi očekujemo gužvu oko 10 sati kada se svečano i otvara sajam. Obezbedjeni su dodatni parkinzi. Koje su to ulice ušle u naplatu parkinga? Pa kao što ste rekli, svaki put kada su u pitanju veće sajamske manifestacije i očekuju se gužve, naravno da je parking servis tu angažovan da organizuje parkiranje kako do tih gužvi ne bi došlo ili bar u manjoj meri. Ulice u kojima će se vršiti naplata jeste Hajduk Veljkova ulica, Novosadskog sajma, bar veći deo, ugao ove dve ulice, dakle onaj plato kod Vitoroga, ovaj parking gde se mi trenutno nalazimo, dakle veliki plato, ulica Bogdana Garabantina, Mičurinova ulica, Braće Popovića, jedan deo. Dakle, na ovim lokacijama nalazi se oko 1500 parking mesta koja će biti pod naplatom od 8 do 20 časova po ceni od 250 dinara za ceo dan. Šta je kada su u pitanju autobusi? Da li su ovo parkinzi određeni samo za automobile ili mogu i autobusi ovde se parkirati? Ne, ne. Parkiralište za autobuse je na posebnoj lokaciji, dakle oni su izdvojeni tako da neće praviti gužve na redovnim parkiralištima. Ono što je još bitno da kažemo građani mesta na koji način mogu da plate parking, to je ili putem SMS-a na kratak broj 8288 ili kupovinom parke karte na kiosku. Šta je sa stanarima? Verovatno i oni brinu kako će pronaći parking, da li oni mogu da se parkiraju na ovo parkiralište. Tako je, to je veoma bitno. Dakle, stanari koji žive u ovom bloku, naravno, imaju svoja prava, imaju svoje stanarske karte koje će im važiti. Dakle, za njih ne važe ove sajamske cene, naravno. Novina u parking servisu od 1. oktobra je proširane su ulice koje su ušle u organizovani sistem naplate parkinga. Koje su to ulice? Tako je, da, zvanično jeste počela naplata od 1. oktobra, dakle po rešenju Gradske uprave za saobraćaj i puteve. Određene ulice u okolini Betanije su ušle u organizovani sistem. To su između ostalog Branimira Ćosića, Turgenjeva, Majevička, deo Bulevara Kralja Petra I. Ovo su parkirališta koje će biti u režimu plave zone. Ono što je ovde bitno da kažemo jeste da u prve dve nedelje naši kontrolori će najpre intenzivno obaveštavati samo vozače i stanare da ovaj deo grada ulazi u zonu naplate, a tek od 15. oktobra zapravo se počinje i sa kontrolom parkiranja. Tako da i stanari naravno imaju vremena da izrade svoje stanarske karte, jer oni koji imaju prebivalište u ovim ulicama i vozilo u sopstvenom vlasništvu imaju pravo na stanarsku kartu po ceni od 130 dinara na mesečnom nivou. Jasno, hvala vam što ste govorili za jutarnji program. Dakle, u 10 časova počinje Loris. Parking servis je obezbedio 1500 parkinga ovde u okolini sajma. Cena parking karte se kreće od 250 dinara, to je cena za ceo dan.